Da, pa spomenuta je stranka, a ono što je sigurno to je da će Srpska napredna stranka u potpunosti se držati slova Ustava, upravo ovo koje je pomenuto u početku izlaganja. Ali je interesantno da se uđe u kontradikciju tokom trajanja izlaganja, pa kažete kako je taj Ustav donet na Mitrovdan i kako je to veoma važno, a onda odredbu tog Ustava koja kaže da su svi građani Srbije jednaki, tražite da ministar krši i da kaže jedni mladi će da dobiju, drugi mladi neće da dobiju i da pravite diskriminaciju. I ko je taj koji će da odredi i ko je taj koji će da kaže ko treba da bude diskriminisan, a ko ne? I onda dovedete dotle da čak i da imate takvu nameru, neko tu nameru može da u vidu predstavke stavi pred Ustavni sud i da vam padne cela akcija. Ako se držite Ustava, onda se držite svakog dela Ustava. A ne kao po švedskom stolu da šarate, pa ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Ovde ćemo malo da diskriminišemo, a ovo nam je jako važno, pa ćemo toga da se držimo. I sa druge strane, najzad, to odvajanje više i pravljanje bilo kakvih jednakih i jednakijih u ovoj zemlji, ja se nadam da je to vreme konačno prošlo. Dakle, ako kažemo da treba pomoći mladima, pomažemo mladima, a ne da mi sad tražimo i analiziramo koji je čovek zaslužio, a koji nije zaslužio. Šta je sledeće? Da kažemo zaslužili su ovi što imaju preko 190. Što da ovim niskima dajemo, dajemo samo ovim visokim. Kad krenemo jednom u tom pravcu, namerno banalizujem, da se vidi koliko je besmisleno to. Jer kad jednom krenete u tu vrstu diskriminacije, nema kraja. Biće sa plavim očima, pa će biti visoki, pa će biti niski, pa što ovaj jede tri puta dnevno, nemojte njemu da damo. Ne, svim mladima hoćemo da pomognemo bez obzira na njihov materijalni status. Hvala.